Čuo sam za tebe da noću hodaš po krovovima, uhvatiš se za kišobran ili balon i lebdiš. I da šetaš kroz prstenove vekova, uglavnom bosonoga. Čuo sam, pojavljuješ se nad kotlinama, širiš ruke magličasto i da ti nije nikakav problem šetati po horizontu. Neki su te i videli tamo. Čuo sam za tebe, ponekad kišiš, a meni krov prokišnjava. Srećan zbog toga uzmem lavor i lonac, ali te ne nađem tu. Čuo sam da su te mnoge majke rodile, da čvrsto veruješ u to i samo jednog oca imaš. Čuo sam za tebe kako već smišljaš imena unucima i praunucima i ostavljaš im darove govoreći: ovo će se Anastasiji svideti, Davidu ili Sari, Todoru, Urošu, možda čak i Leji. Kao da će nekom budućem detetu biti interesantno što je to pomahnitala baba htjela da im ostavi neopipljivo. Onda se smejem svemu tome što sam čuo o tebi. Čuo sam kako imaš čudan popis ljudi za koje uporno ponavljaš da ti ne smeju doći na sahranu. Kao da je sahrana neki veseo događaj, kao da se nekome žuri tamo. Ipak, čudna je to brojka. Samo 2 na spisku, obzirom na tvoja lutanja kroz prstenove vremena. Čuo sam da pišeš pisma i razglednice na raznim jezicima, iz raznih mesta, nekih nepoznatih predela i da se najviše javljaš iz zemalja gdje ima vetra, zelenila i snega. Čuo sam da uporno tvrdiš da si najsličnija pahuljama i da pevaš: i ovdje je sneg lep kao tamo. Čuo sam za tebe ničeš kao paprat, loza i da si čudno vezana za drveće, mučiš se da saznaš zašto je to tako. Čuo sam da umeš pričati sa drvećem. Neki su te videli baš tada. I kad je već tako, upitaj stabla, možda ona znaju. Čuo sam da se raduješ i praviš buku u muzejima, skačeš po arheološkim nalazištima i da si glasno srećna. A, vidi ovo, zar je moguće? Jel znaš da se u muzejima ne raduje? Tamo se posmatra, ćuti i razmišlja. Obično se u kafanama veseli, restoranima, klubovima, uz dobru muziku, a ti ne biraš mesta. Čuo sam za tebe, praviš sebe od gline, gipsa i kad se dobro izvajaš, isklešeš, onakvom kakva si u tom trenu, oživiš i izađeš. Ne znam tačno kuda, da li kroz uvo, oko, rame, pupak ili lavlja usta. Čuo sam da praviš sebe od pigmenata. Pomešaš, smućkaš, oslikaš, izgrebeš, uživaš u tih par momenata otkrivanja novog lika i onda opet išetaš, stopiš se ili zađeš dublje. Čuo sam za tebe, ponekad juriš za stihovima i vičeš: pobeći će mi stih, pobeći će mi stih. Izgovaraš to kao neku mantru. Pobeći će mi stih i više se nikad neće vratiti takav, pobeći će mi cela pesma. Čuo sam, zamislio sliku i opet se smejem. Ne znam kako to pesma beži, da li ima noge, ali mogu da te zamislim na ulici, poljani, bilo gde. Trčiš, voziš biciklo i juriš pesmu. Čuo sam da se ponekad pretvaraš u kamilu
i u 2 grbe klimaš glinene ploče, svitke hartije i drveni štapić, mastilo i hemijske. Zavisi u kom se prstenu osvrneš. Čuo sam za tebe da si vazduh. Magičnim prstima opcrtaš prozirno i kažeš to sam ja danas i da su mnogi zbunjeni koga to sada dišem. Čuo sam da se pred ljubavnicima ne obnažuješ stidljivo i smeješ im se u pogled lako i da uporno tvrdiš najteže je obnažiti se sam pred sobom. Čuo sam za tebe, ponekad krvariš i to je strašna slika. Krvariš po zidovima, lepiš svoje meso, ali ne jaučeš. I kad te najviše proždire, čuo sam, slušaš romske pesme i uporno tvrdiš. Zašto vrištati kad pevanje mogu utišati početnu tačku bola? Čuo sam da žališ. Žališ za oronulim fasadama, napuštenim kućama, zastaješ kraj njih i isprva ćutiš. Par minuta, a onda psuješ kao kočijaš i staklo, i metal, i plastiku. Čuo sam da žališ sivo, crno, zeleno, ljubičasto, žuto i opet uporno tvrdiš da se žaliti može i u belom. I ponavljaš, crveno je iznutra. Tada navlačiš senke u tim bojama. Čuo sam za tebe da praštaš kao maslačak kad ga oduvaju iz čistog zadovoljstva, dosade i da neke stvari još nedokučive, a sitne ne opraštaš i da uporno pričaš sitno i od sitnoga stvori se planeta. Kako da ti praštam 2 planete? Nemam nameru da srušim svemir. Čuo sam da si neuhvatljiva, plahovita, ali da imaš dom i zidove, drveni brod i da si pred njega stavila svetionik. Noću, kad pogasiš svetla da može da se snađe i muziku mu ostavljaš kao drugi svetionik, brodareći kroz vazduh o hridi pokućstva da se ne razbije. I da uporno tvrdiš da možeš proći kroz zid. Zidovi nisu granica, ni pod, ni plafon. Kako bi inače maglila, kišila. Čuo sam kako se dovikuješ sa pesnicima kroz vreme, pogledaš neki poetski konkurs sadašnji i vidiš onih do dužine 24 stiha, dozvoljeno slati sa te i te teritorije i opet psuješ, čuo sam. Šta, mi se kao ne razumemo? Šta, kao treba nam prevodilac? Čuo sam za tebe kako vičeš Antiću, Ujeviću, Majakovski, nikada vi ne biste prošli ni jedan konkurs. 24 stiha moliću, ako može 4 moliću i po mogućstvu da imate do 27 godina. Čuo sam da si tada prgava osa. Bodeš po papiru i opet psuješ kao kočijaš, onda kažeš u redu, a posle tog u redu odeš. Ili uđeš u skulpturu, ili zađeš u sliku dublje, ili postaneš kiša, ili magla, ili seme paprati, loze, ili... Uglavnom te nema. A onda se pojaviš, čuo sam, i kažeš ja sam voda. I opet pišeš razglednice u kojima u par reči objašnjavaš kako je bilo u poseti ateljeu Ogista Rodena, napominjući da si tamo srela i Rilkea. Čuo sam za tebe da si nedohvat reperava i da ponekad spavaš na mesecu,
neki su te i videli tamo. Ja nisam sklon verovanju u čuda, ali tu, kraj mene, iz jastuka, ovog trena, tvoja kosa raste ka meni. Otvaraš kapke, iz njih se budi naša zora. Šapućem, čuo sam za tebe. Još sanjiva odgovaraš. Šta?